Zvanično sam ljudi potrošio sve novce. Uzao sam novu kameru. Imamo sve i svašta. Punjačko za telefon, Bob. Ne može se otkine, Bob. Imaš ti nokte? Nokte ne, ali mogu da nabavim nož. Ide li si ići? Ne ide, brate, ide na živice. Polako, polako. To si ti, Bugi. Vidim se. A to bi bio unboxing. Hvala, Bugi, brate. Ne, na čemu? I drugi put. Idem sa kolegama na ručak, sad ću tamo da testiram malo kameru. Što sporo zoomira. Pa paš je ovo, nešto ne. Igor Donja, evo. TikTok Igor Donja crta Radule. A ovo nešto mi radi u portelu. Nije to. Vara, vara. Nekad nema te na svoj pet. Ti pa šerovana. Vi me razumete, niko drugi me neće razumije. Ja, jesu paši. Coca-Cola, savršeno piće. Prijatno, kolege. Če neko to zbara? Vali volijom, imaš dosta. Vi je rič, bro. Kišnjava tu negde gore. Totalna pomenja zbog prokišnjavanja. Šta ste spontali? A, papiri su nam mokri, pa moramo nešto, ne znam ja šta gledam. Ovdje bude lijep pozdrav. Ništa čudno, samo lepe kolege. Gorana, top 3 najlepše kolege u kancu. Bogi, Antoni i Raša. Nisi rekao 3 najbliže kolege, nego 3 najlepše. Kako si složila tu top listu? Antonio i Antonio. Radoš, Bogi, a Antonije. O, brate. Iskreno sviđa mi se Marci, ova zagađenost da se oduva. Sjedi tu na stolicu. Ovo? Da, da spremam da se suočiš sa nečim. Ne. Dobro, ćao. Kako ti nije sramota? Našao si novu kameru. Pogledaj, juče nije htjela da radi zbog tebe. Osjetila šta ćeš raditi. E? Pogledaj tamo u objektiv. I čao, dobrodošli u najnoviji vlog. Nemoj. Zašto to radiš? Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Zašto ova mršavija za tebe više voliš, jel? I manje. Znam, baš onako lijep kao voliš neko koji mršav i manje. Ja ne znam kako je to. Okej, sad snimam s ovom kamerom. Ta kamera je ti, a ova mala kamera sam ja. Ova kamera inače ima ulaz za mikrofon, pošto ovaj baš nije najbolji, sad ću testiram bubicu. Gde je moja bubica? Kako ste, kolega? Ste lepo piškili. A? Dođi, dođi da ti pokažem nešto. Dođi. Ćemo piškima zajedno. Da, doći. I vidiš koliko glupo izgledaš. Znači imaš ovolicku kamericu na džinovskom shoulder rigu. Ti će ovako sam ja, ovako je normalno hlaraš kroz kancu, onda vidim da me ti snimaš onako. Miloš pod kamerom je Miloš puta dva. Ovo je epic. Prebaci na mene, vidim koliko će brzo fokusirati. Okej, okay, sad na Raduša. I tako. Dobro, ovo je led. Ups, nešto je štucno.
Mislim da sam izgubio 15 godina života upravo. Jel da izoluje mene od pozadine, ali samo prilagodi ekspoziciju. Dobro, ne moraš baš u oko da mi Sada. Da. Ko sada izgleda smiješno, a? A, Radoš? Dobuđio sam se. Šta imaš da kažeš, George? Svoju odbranu, šta imaš da kažeš? Mogu si lije, brate, na ovoj kameri. Testiram, nemojte smarti, testiram, brate. Ja samo očekujem da mi sića dođe u skelu i da krene snima i kaže testiram, znaš, da ja kao spavam. Pusti se, ljudi, sve je okej. Ti si taj iza kamere, tebi je lako? Nemam te biti nervoz, nije kako što neko vidi. Šta ćeš? Snimim svoju finalnu formu, ljudi, skontao sam. Mala kamera, mikrofon i ovdje ću da stavim stari telefon, bude lampa. Neće s onim velikim ledom, to mi je previše konfuzno. I sprema sam za jedno veliko snimanje. Ne znam kad će izaći ovaj klip, tako da, ali značite kad bude izašao. Zašto ću koristiti ovo? Sam da kažem, trik je uključen. Oh my god. Danas je Antoniju rođendan i pogledajte ovo. Mislim, pogledajte. Ovo, mislim pogledajte ovo, pogledajte koliko je dono puno sad, pogledajte koliko je dono puno, pogledajte koliko je dono puno sad kiša, ovo je sve za mene. Znači ovo nije normalno koliko duva. Napolju toliko duva, da u jednom trenutku sa trotinetom nisam mogao da idem napred. Bukvalo nisam mogao da se pomeram napred, ono gre duva direkt u mene. Oči me peku, duvalo mi se suze iz očiju, toliko duva vetar. Uf, ovo još nisam vidio. Čao, moja frizura moram da je reši što pre. Nego, nije to planeta vloga. Da mi je kačket god spasi me. Skidaš te kačket kad si ga dobio. Da, vrate, bukvalno. Ljudi, ja znam da vam sigurno fali jedan onako couple klip iz BG-a. Onako, to je onako suština ovog kanala. I ja i god sad idemo da kupimo mali mikrofon za ovu kamericu. I usput ćemo da vlogujemo. Biće to sve i svašta, znate već idemo u diner. Ja nikako da smršam, debel sam. Ja znam što fali, mamu. Mamo, posto fali klipove da mi mazimo kerove, da imamo kerove u stanu i malo neke hrvi. Sigurno mislite, sviće zašto ne nosiš svoje devojci smeće? Što je smešno? Zašto ne možeš da nosi sebe? Neće niš čut od vetra sve jedno, haha. Palić dva. Palić dva. Ključevi to nemoj, he, stari mi moji. Stvarno si krenula? Iz budala, vrat. Koja si ti budala? Znači, ne mogu da verujem. Ovo je ta ljudi iskrivila se. Semafor se iskrivio od vetra, znači toliko duva. Oh my god, znate koliko duva. Ja se bojim za svoj život. Što se bojiš za svoj život? Imaš 120 kg, tebe neće duvat sigurno. Pa gledam da se ne bojim. Mene možda uduva. Ti već letiš kola. Mene možda uda, da oduva i nakon imam nakon drone shot kod se snima ovdje. Ma je, što više samo nema Dario drona, imam ja. Postala sam drone. Ja me smarti. Gledajte ovo, vidite, ne znam sparkirati, sad je u Rikvrcu. O, zna sam u Rikvrcu da si parkirao. Zašto imam veliki debel auto? Nije, zašto imaš senzore za Rikvrcu, zato znaš tako. Što si rekao, kakav je auto? Veliki debel kao i ja. Dario, ne znam se parkirati. Ne smarati, čujem te. Ne čuješ. Šta je cool? Znaš da sam ja član nacionalne geografije. Stvarno? Svoje sam ja u njihovom takmičenju i ono imam kao neke privilegije koje nikad ne koristim. Traba, ovaj mikrofon i na njemu isto duva. Nemoj, dobro smo kazali, koliko smo bili jedan minut unutra. Da. Nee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 
Aj pogađa koliko je. Prvi put da dobijem kaznu za parking. Ja mislim da je možda 1000 dinara ili tako. 1000 dinara. Country roads, take me home. Koliko je? 1870. 1800 dinara? Da. Au, brate. Ne možemo da se vidimo.
Tebe nam auto. Ljudi, dobro je, ako platiš odmah, onda je 900 dinara. I to je kao platim dnevnu kartu. Samo što parkiram do kraja dana. Koji je bukvalno za pola sata. Evo ga, čovjek sa najgorim poslom. Ja mislim da nema gore posla od ovog. Zapisuje ponovno, brzo daj da dam gas. Neće. Gaz, bežim, sad sam skinuo, kazna je trmiš jedan. To je najgori, koji je sljedeći najgori posao? Bus plus. Bus plus kontrola. Kontroliš se, spakuj sve u jednu kesu. Gordana, kontroliš se. To je moj život van kameru. To je moj život da mi pada pod nogu kesa, da ne mogu vozim kola. Šta je bilo? Šalim se ljudi, pun sam keša, bolim, sad ću platit punu kaznu, neću platit pola. Dođem kod onolika na šalter, koliko je kazna? Koji auto voziš? Kupim njemu novi auto. Ni ne snim klip. Ti si next level gdje i dobri, kao uvijek snimi klip. Ko znam u kojem auto podijelio da nije ni rekao nikome. Wow, ne, sad čekaj. Skoro sam srušio rampu. Sviđa mi se to što je ono utorkom, onako nasumično. Pum, dajnjer, to mi se baš sviđa. Srijede. Bukalo pitaš na koji dan, ja kažem srijede, ti kažem srijede, sviđa mi se što je utorkom ovako puno. Nema veze, i srijede isto nasumičan dao. Nije vikend, razumeš? Hell yeah, dva puta. Ti si palačinki uzela? Ja nisam spontao. Samo palačinki će šesti. Ja sam ljudi uzao moj novi omljeni burger. Zove se Black Hole Sam. Sam dobro rekao? Jako dobar. Znači toliko sam glavom. U životu nisam brže pojao sve. Hell yeah, to je diner, hell yeah. Trenutno je pola 12. Da ja vam objasnim šta se dešava. Znači, ne znam kada ovaj klip izlazi, nije bitno, a sad slušajte šta se trenutno dešava. Bio sam u Užicu, dobro nisam bio u Užicama. Bio sam u Užicu sa ekipom, sa kolegama, drugovima, prijateljima i snimili smo, 3 dana smo snimali, smo jako puno snimili. Recimo, ja sad montiram drugi dan i izmontirao sam ceo klip, znači klip koji traje 10 minuta i imam još 2,5 sata snimka. Što znači ću od drugog dana izvući jedno 3-4 epizode, što je nerealno. A želim da sve završim pa da napravim trailer i onda da to sve kao bude kao jedan mini serijal. Cijela fora je, želim da izmontiram više to. Danas montiram dok ne izgubim mozak. Da će izdržati cijelu noć? Pitanje. Želimo još da završim da u životu ne pomislim na to. Akcijnom kamerom smo snimali. Snimali smo sa mojom velikom kamerom. Snimali smo sa Vugijevom, još većom iz kancelarije, prvom kamerom. Da, snimali smo sa Daddy Cam, ona kao tajo kamera. Sa 6 kamera sam snimao, dok sve to nisam sortirao, izgubio sam mozak. I želim to danas sve da završim. Boring. Jedan ujutro i ostalo mi je još 2 sata da izmontiram. To je da isječem, posle još idem muzika i efekti i sve ostalo. Evo 1:10. Gordana, izdala si me. Što nećeš sam da ne spaš cijelu noć? Pa neće spat, samo neće ništa raditi. montiramo. Ja. Boring, samo montira. Ništa drugo ne radi. 2 sata je. Jeste probudio, a? Dobro se držiš. Sa glavno jastuku zatvorenih očiju. Ostala mi još neki sat vremena da iseckam, tek onda ide muzika i ostale zezancije. Znači, napolje jako duva, a vidi dalje ima moje CD-ove. Napolje jako duva vetar, tako da sve hladno ulazi ovde. Neće dugo da vlogujem, mora biti jako brz, u suštini ljudi. Vidjeli ste skoro da je 3, uspio sam da iseckam sve u vlogu, sad mi ostaje muzika i onda ostale zezancije. Držim se dobro, zanimljiv je klip, cool times. Pola 4, nisam ja skrojen za ovo, znači toliko zajem i diže glavu da nemam da montiram, da nemam monitor. Imam koncentraciju, ali tijelo mi odustaje. Šta je sad ovo, brate? Propali da, bukvalno sam propao, ne možda nigde da završim jedan vlog. Izgleda završilo u ovom vlogu, što ne. Ćao.